planeta Zemlja. Idemo ka državi Srbiji. Vidim nešto. Moramo bliže. Sada je već malo jasnije. Vidim četvoro dece. Ali šta rade? Hajmo još bliže. Stanica. Čekaju avion. I evo, čuje se nešto. Avion se nalazi iznad Južne Amerike. Spušta se ka državi Čile i stiže u... Ljudi, stigli smo! Ko će prvi da izađe? Hajde, Mašo! Ti prva! Pa šta stigli? Gde stigli? Ovo oko nas je sve neki pesak i ukamenjena lava. Imam ideju, hajmo svi zajedno. Hajmo! Jesko ti ovo? Ovo je pustinja Atakama. To je najveća pustinja u Južnoj Americi. Atakama, najveća pustinja u Južnoj Americi. Ovo je jedno od najsurovijih mesta na planeti Zemlji. Zašto? Kakve su ovo pukotine? U ovoj pustinji se dešava da po 20 godina ne padne kiša. Da li ste i vi čuli isto što i ja? 20 godina ne padne kiša. Ako nema ni kap kiše, nema ni biljaka, ni životinja. Nema živog sveta. Tlo pustinja Atakame čine pesak i okamenjena lava. I zato je zemlja puna pukotina. Izgleda kao da se nalazimo na površini meseca. A sada da se vratimo malo u prošlost. Pre nekoliko vekova Atakama je bila veoma popularna zbog verovanja da se u njoj kriju velike količine zlata i srebra. Najhrabriji tragači i pustolovi krenuli su u masovnu potragu i završavali su svoja putovanja tragično, jer u ovoj surovoj pustinji nisu uspeli da prežive. Vidi, Uroš, ovako moraš. I kako je vrućina, idemo odavde. Lako, nemoj da padneš! Upaš ćeš, Uroš, lako, upaš ćeš!
Ajde, može. Ajde tamo.